Dobar dan svima. Evo upravo završavam sada sa spremanjem, idem na neko predavanje o značaju i suštini meditacije, koliko ona može pomoći danas čovjeku u 21. veku. Razmišljam nešto dok sam se sređivala i uvek tako razmišljam prosto o čemu ću govoriti i o čemu ću pričati i negde se sada, da kažem, javila ta ideja da moram da snimim ovaj video. Ako sam malo mutna, ne zamerite mi, na brzaka sam sve namestila. Značaj meditacije, mnogo je mistifikovana ta reč. Vi koji se niste do sad susreli sa meditacijom, sigurna sam da negde mislite da je to nešto neizvodljivo, dosta teško, da treba određen nivo spremnosti da biste mogli da meditirate. Volela bih ukratko samo ovog puta da vam kažem da meditativno stanje i meditacija je najprirodnije stanje našeg bića. S obzirom na naše dnevne aktivnosti, način života koji vodimo i prosto toliko obaveza koje se nametnu u toku dana, mislim da je svakom biću potrebno da na neki način uhvati balans. S obzirom na tempo i količinu obaveza, mora da postoji u toku dana određeno vreme gde ćete vi potpuno umiriti svoje telo, gde ćete porazgovarati, da kažem, sa svojim telom i gde ćete ga opustiti skroz. To je meditacija, postizanje tog sklada između tela i uma, gde um prestaje da vodi glavnu reč. Suština je umiriti svoj um, isključiti misli, da bi se telo potpuno umirilo. Postoje različiti načini meditacije, vođene meditacije, sa različitim ciljem. Svima, kažem, kogod dođe na naše radionice i na svakom predavanju, i meditacija je stvar treninga i vežbanja, onoliko koliko ste uporni, koliko želite da radite. Tako ćete, u stvari tim ćete ritmom i vidjeti napredak u vašoj meditaciji i vašem nivou mira. Ono što bih volila sada ukratko samo, tako ću i početi predavanje uskoro, da znate, svaki dan možete da meditirate. Bitno je samo da se smestite u udoban položaj, kakav god vama da prije, da li ćete leći, da li ćete sedeti. Ja negde volim svakome ko se prvi put susreće sa meditacijom da kažem da budu u sedećem položaju. Prosto bit ćete mnogo više svesni vi. Ukoliko ste mnogo umorni, nećete baš moći u sedećem položaju tako brzo da zaspite kao što biste zaspali u ležećem. Suština je umiriti um, isključiti misli. To nije tako lako, to je nemoguće. Vi krenete danas meditacijom i da se to desi sa dva dana. To je sve stvar treninga. Prva vežba i osnovna možete da probate. Umirite se, zatvorite oči i pustite misli. Možete da stisnete i pauzu sada kad završim ja sa ovim delom i probajte, samo zatvorite oči i pustite, neka misli dolaze onako kako dolaze svojim redosledom. Nemojte ulagati nikakav napor, niti da ih odgurnete, niti da ih zadržite. Nije jednostavno, zato što je vaš um navikao da vodi on glavnu reč i on je taj koji se pita za sve. Da bismo na fizičkom nivou umirili um, ja ću vam dati jedan savjet, probajte. Samo ćete opustiti donju vilicu. Znači, samo je opustite i dišete na usta, ne dišete na nos. Protok kiseonika je mnogo manji jer koristite samo usta. I mozak ne može da obrađuje, nema dovoljno kiseonika kako bi mogao da obavlja komplet svoju funkciju na koju je navikao. Znači, samo opustite se, spustite donju vilicu i dišite samo na usta. Možete ili na kraju videa ili probajte i sada. Vidjet ćete koliko je potpuno drugačiji osjećaj u telu. To su sve neki, da kažem, kratki koraci ili savjeti ka vašem putu i vašoj, ili ako vi imate želju da počnete da meditirate ili da umirite na neki način svoje telo. Mislim da danas negde moj subjektivan doživljaj meditacije i svega, da je to jedan jedini način i jedan jedini odgovor na način života danas, kako svi to vole da kažu u 21. veku. Moramo da se umirimo. Prosto, sve nam je nametnuto, je nivo obaveza i radnog vremena i porodice, i završite sve van porodice. I prosto svi smo u nekom sistemu koji funkcioniše iz sata u sat i prosto dođe veče
kad završite sve obaveze, vi možete samo da se srušite na krevet i da zaspite. Mora da postoji neki balans. Ovo je video koji je nastao u roku od 10 sekundi. Probajte sa otvorenim ustima, dišite samo na usta i dajte sebi dovoljno vremena. Biće tu još konkretnijih videa na temu meditacije, ovo je sada samo za početak, nije ništa teško, opet kažem da je meditativno stanje najprirodnije stanje našeg tela, samo smo mi to na nekom nivou zaboravili, potisnuli i prosto naše telo nije naviklo na taj nivo mira. Sve se to da popraviti, vežbaćemo, a ja vam želim da uživate u današnjem danu.